Rečica, potoka, kakvi su uslovi ovde za bavljenje poljoprivredom? Selo se zove Dobra voda, znači imamo najbolju vodu na svetu. Da. A uslovi za bavljenje poljoprivredom su surovi, zato mi gajimo svinje na otvorenom prostoru. Da, to je ekstenzivna proizvodnja, odnosno ekstenzivna visočarstva. Način gajanja mangulica, ali je najlakše baviti se takvim stočarstvom zato što malo košta proizvodnja u smislu prehrana i životinja. I svinje su mnogo zdravije, meso kvalitetnije. Kaže, ovde se voda stepenuje po gradima kao rakija. Rakija se stepenuje malo lakše. Malo lakše. Ali vidite, vi ste tu praktično blizu Caričinog grada relativno. Na teritoriji, doduše, opštine Bojni, koja se graniči sa teritorijom opštine Lebane. Tako. Tamo je bio bezvodni kraj, a ovo je kraj, isto je Radan planina. I tamo je jedan siromašni svinj. Podignete farmu, ipak imate i vodite uspešan posao u Leskovcu. Bavite se registracijom motornih vozila. Kad sam ja prvi put ovde došla, kad mene Mićun prvi put ovde doveo da vidimo njegovu mamu, ja sam se oduševila i ja moram da kažem i da budem malo neskromna. To je sve išlo na moju inicijativu. Stvarno. A vi ste ovde spiritus movens, što se kaže. Dobro. To Mićun stalno zapostavlja da kaže i obilazi da kaže, a ja to volim onako ponosno da kažem. Uopčaniku, koliko je ovaca u ovom momentu? Ovde u ovom delu je 20-ak, a u drugom delu koje su se ojagnjili imamo još 30-ak, oko 50 ovaca. Koja je rasa u pitanju? Pa najviše imamo sjeničku ovcu, nešto pramenku i možda nekoliko vitenberka. Ja gajem ovce zato što ih volim. Jel da? Inače nema neka velika računica. Da, imali neke računice sada, da li sad s ovim brojem imati subvencije, svakako ostvarujete subvencije? Ne, sad trenutno ne ostvarujem subvencije. Ostvarivao sam subvencije kad smo imali veliki broj, imao sam oko 700 ovaca. Sada, zbog smanjenog broja i zbog prodaje, kada sam prodao te ovce, ja sam prodao i umatičenje, tako da nisam više poslao, samo ih čuvam čisto da ih imam. Da malo ukršavaju ove pašnjike. Da. Svinje su bile jedno
glavnih izvoznih proizvoda Srbije? To u vreme Miloša Obrenovića? U vreme kneza Miloša Obrenovića, tako je. On je poklonio mađarskom grofu Jožefu nekoliko svinja Šumadinke, gde su oni ukrstili sa njihovim rasama. I ta rasa zbog svojih prednosti i svojih dobrih osobina proširila se celom Srbijom. Posle toga je bila u izumiranju zbog uvoza belih rasa i nije bila toliko zastupljena u našim krajevima. E onda... Posle Drugog svetskog rata, pojavom zamrzivača, frižidera, nekako bilo ekonomski nije bilo isplativo unosno gajiti tu i skupu rasu. Bilo unosnije gajiti ove jeftinije koje brže mogu da se utove, je li tako? To je, Mićune, zbog toga su iščezle, čuli smo priču iz Zasavice. 60. godina prošlog veka mangulica je skoro nestala sa našeg prostora, znači nije više bilo u Srbiji. I onda su nekoliko profesora sa poljoprivrednog fakulteta u Beogradu uspeli preko španskih prijatelja da nam vrate mangulicu. U početku je bilo veoma mali broj mangulica, možda 20-ak, a kasnije se malo raširilo i sad trenutno ima, po nekoj statistici treba trenutno da ima oko 2000 omatičene mangulice u Srbiji, a ja imam 240. Vi ste umatičili 240. Tako. Koliko još čeka na matičenje? Pa čeka, trenutno mislim da će ove godine imati oko 700. Jel da? Posticaji, da li su dovoljni posticaji za domaćine koji se bave tom proizvodnjom? Posticaji bi trebalo da bude, trebalo bi da postoji razlika između plemenitih rasa svinja i mangulice zbog toga što plemenite rase za 6 meseci dostignu težinu oko 100 kilograma, a mangulica treba da se čuva 2 godine da bi postigla težinu od 100 kilograma. Tako da je po meni veoma nezastupljeno da bude, nije korektno da bude ista subvencija za plemenitu rasu i za mangulice koje mi uzgajamo. U ovom momentu vaše subvencije su 12.000 po... Da, trenutno su 12.000 i ja mogu da kažem da sam zadovoljan sa subvencijama, sa visinom tih subvencija, ali nisam zadovoljan sa matičnom službom koja nam uzima 20%. Kad je reč o ishrani mangulica, vi ste malo čas rekli, one su ovde, i zbog toga je to meso kvalitetno, zato što su one ovde na slobodnoj ispaši. Vaše su mangulice šetale ovim prostorima, prostranstvima, šumama, listopadnim šumama, Radan planine, hranile se omiljenom hranom njihovom. Tako je. Mi ovde imamo, moj imanje se prostire na 16 km ograde i 70 hektara gde, ograđene površine gde moje mangulice mogu da jedu žir, puževe, da jedu korenje, travu i zbog toga su izuzetno u dobrom stanju i zdravstvenom i svakako. I u kondiciji su, kažete, one su i mišićave iako imaju po 170 kg, kako to postižu? Pa zbog toga što se kreću, one prave 50 km dnevno. I one su sve u mišićima i zbog toga je meso i mekše i lepše i zdravije. Prihrana mangulice neophodna je preko zime. One ne mogu baš zimi možda da toliko slobodno lutaju potrazi za hranom. Šta im dodajete? Početkom oktobra meseca ja počinjem sa prehranom mangulica i po nekoj mojoj proceni, sad nisam baš toliko siguran, nije to procentualno izraženo tačno, ali oko 10% hrane u toku godine mi dodajemo, a dodajemo isključivo kukuruz. Tako da, ne, nikada nije. Moja mangulica nije videla koncentrat, verovatno bi se malo zbunila kad bi smo joj dali da jede koncentrat. Ali boli i šljivo, šta sve jede, Tanja? Šta? Vi ste imali neko iskustvo u šljiviku sa mangulicama, one... Pojeli su nam 2/3 šljiva, nismo imali rakiju da ispečemo. One se uzveru uz drvo kao koze i uhvate granu i tresu, a ostale jedu. Da li je moguće? Moguće. Šteta je što to nisam zabeležila. Pa niste imali telefon. Besna, ma imala sam se mnogo besna, nisam znala šta da radim. Kako da ih otrgnemo odatle, da možemo, jer smo sa radnicima bili u voćnjaku, da pokupimo te šljive za rakiju, a one su u veliku ispred nas jele. I vi ste organizovali prvi dan mangulice. A inače, da kažemo, vi ste ovde jedini. Koliko inače uopšte farmi mangulice u Srbiji? Znate li taj podatak? Oko 15 farmi mangulice u Srbiji postoje. Neke količine tih mangulica su ograničene na 10-15, što ja ne bih računao da su neke farme. Ima u Kuzminu, ima u Zasavici, u Crnoj Travi, u Lastenicu, u okolinu Kragujevca, ali oko 15 farmi koje uzgaju više od 100 mangulica. I vi ste odlučili da je posvetite jedan dan, kao što su domaćini iz Zasavice, iz specijalnog rezervata, organizovali sinjokolji dan mangulice. Vi ste ovde na jugu napravili
jedan takav dan i privukli veliki broj posetilaca. A recite nam kako je to izgledalo i koji su vaši proizvodi ponos vašeg domaćinstva, vašeg gazdinstva? Evo vidimo ih iza. Oni su stvarno neverovatnog ukusa i sigurno nemate dovoljno koliko vam traže kupci. Nemamo, nažalost nemamo. Te količine? Neke količine su još uvek u pušnici, nešto malo je ovde ostalo, to što možete da vidite, a kad su bili dani mangulice, to je sve bilo puno. Zovu nas i dalje traže. Koji su to dakle proizvodi kojima se vi ponosite? Vi imate jednu pušnicu u kojoj sušite, na koji način sušite, na kom drvetu, kako ložite vatru? Pa, naši proizvodi su isključivo na belu buku. Znači, buka je u pitanju. Imamo pušnicu koja je bila, konstruktor je bila moja supruga, napravili smo po meni izuzetno lepu pušnicu. Ona je na tri nivoa. Prvi nivo je deo gde se loži i taj nivo je odvojen od ova dva druga nivoa. U drugom nivou se stavlja drvo koje vrši protok, reguliše protočnost dimnosti u pušnici i treći nivo je meso koje se skida i stavlja u pušnicu. Tako da je pušnica po mene izuzetno kvaliteta. U jednoj turi možemo da stavimo oko 500 kg mesa. Tako da nam je to neka prepreka, ne možemo da pravimo neke velike količine, a oko 40 dana čekamo proizvode da izađe iz pušnice. Kapacitet znači je problem. Koliko dugo se suši recimo ova vaša, to dimljeno prase kako ga zovete, odnosno to je vaša slanina, ona je više šunka nego slanina ili kako, malo je neobično. Evo Sremci komentarišu da im je neobična ta slanina vaša, ali je fantastičnog ukusa. Koliko je treba da se osuši da dostigne taj ukus? Pa, za tu vrstu proizvoda treba nam nešto malo manje, oko 20 dana u pušnici, a za suvo meso i slaninu, suvu slaninu oko 40 dana. Pa mi smo u početkom 2011. počeli da čuvamo mangulicu i onda sam ja išao više na razmnožavanje i na uzgoj nego na samu proizvodnju. Tako da smo tek od prošle godine počeli da se malo ozbiljnije bavimo proizvodnju mesa, zato što smo postigli željenu količinu od 1000 mangulica i sada nam je mnogo nam je lakše da se pravi meso u odnosu na ranije godine, zato što je bila mala količina i nismo mogli.
može da se izgubi put u šumi. Put će da naprave. Ne, nema dobrog domaćina bez dobrog podruma. Vi se bavite voćarstvom i logično da su ova burad su već dobrano napunjena. Tako je. Šta sve je od voćaka gajite, uzgajate ovde? Pa ja kupovinom tog imanja tamo gde sad čuvam mangulice sam na imanju zatekao oko 2000 turskih krušaka. To je jedno izuzetno bogatstvo koje ne može da se meri ničim. Zato što su te kruške izuzetno kvaliteta. To sad trenutno ne možemo, veoma je teško da dođemo do takve, do te vrste krušaka koje ja imam. A imam jednu od najpoznatijih krušaka sa naših prostora, to je oskruš. To je jedno listopadno drvo kome ne treba zaštita, ona je zbog toga toliko dugovečna i nikakvi je paraziti ne napadaju, vrlo je otporna ako se ne... Po nekim ovim informacijama, ako sam se dobro edukovao, ta kruška živi preko 300 godina. Ja imam tri stabla te kruške i Turci za 100 grama čaja od oskruše plaćaju oko 25 eura je čaj u Turskoj. Ja sam... uspeo sam da u 2017. i 2018. sakupim dovoljno krušaka da napravim 100 litara rakije od te kruške. I pokušali smo sa jednim mojim prijateljem da koristimo tu krušku ujutro za degustaciju u borbi protiv dijabetisa. I ispekli se 100 litara rakije. Ta rakija sigurno ima višu cenu od rakije od Viljamovke. Tako je, kruška je izuzetno kvaliteta, rakija je dobra, probaćete. Ja sam sa tom rakijom uspeo da napravim rezultate na takmičenjima u Topoli i uspeli smo nekoliko prvih mesta da pokupimo zadnjih godina. Od divlje kruške, od oskruše, od Viljamovke, sa šljivom, znači imamo više diploma. Koliko je voćara u vašem kraju? Ima li ovde voćara? Koliko je razvijeno? Pa, nažalost, ovo selo je ostalo bez stanovništva. I onda nema ovde toliko voćara i nema... Ali... Ne samo u ovom selu, nego u čitavom opštini. Pa, jeste grad, ali ovde kod nas žive 5 čoveka u ovom selu. 5 živih kuća. Tako je. Tako da tu ne može ni da očekujemo da oni ljudi nešto ozbiljnije rade. Ljudi su svi stari, znači svako je preko 70 godina. Staračka domaćinstva. Staračka su domaćinstva, tako da Vi ste ja ovde, sam dakle, jedini. Kažu, junak naše kraja, kažu naslovi kad novinari kad dođu da vas obiđu, onda su to naslovi koji izlaze na internetu. I kad se ukuca mangulica, prvo se izlaze na Google vaši podaci i priča o vašoj farmi. Rakija za dobrodošlicu, a ova od divlje kruške za prijatan ručak. Jel tako? Tako se dočekuju tako. Gosti, jel tako? Živjeli. Uzdravljamo živjeli. Naš domaćine. Živjeli. Hrana sa dušom koju ste ovde pripremali, ovo su sve vaši proizvodi i vaš ponos. Sprža, čvarci, roštilj, Tanja? Kobasica. Od mangulice. I čujem da imate malo problema sa čvarcima, da niste još recepturu savladali, iako spržu znate u dušu, i ovo je hrana s dušom, ali čvarci su vam malo problematika neka, jel da? Jesu, zbog toga je Mićin ostvario kontakt u Zasavici sa Simićem i dogovorili su da njihov majstor dođe da nam pokaže kako se prave čvarci, jer ipak mi smo specijalisti za spržu, a nismo za čvarke. Ovaj prostor je stvarno bogom dan i za turizam i za mnogo toga, boravak u prirodi. Šta je, kakvi su vaši planovi? Čujem da imate nekakve planove za razvoj etno sela. Dokle se otišlo sa tim projektom? Pa trenutno je u izradi projektna dokumentacija, neki od bungalova, neki projekti su spremni, nije još sve. Biće tu otvorenog, zatvorenog bazena, nekih teniskih terena, teren za košarku i fudbal. I čisto da ljudi uživaju, da im bude lepo. Rekao ste mi da je ovaj teren u selu Dobre vode
nekadašnje crkvište. Šta je tu bilo? To je bilo neko manastirsko imanje ili neka crkvica. Šta znači crkvište? Za vreme carskog rada, znači, ovde je bila u doba Rimljana, ovde je bilo predstraža carićinom gradu. Uh-huh. Tako da iz tog vremena ovde imamo na mom imanju nekoliko objekta, znači tu je bila crkva, bilo je, imamo kovačnicu, imamo topaonicu metala, imamo konjušnicu koja je bila tu. Inače, u to vreme se selo zvalo Vrbica i kasnije, kroz vreme je ta crkva propala, dokusurili su je komunisti 45. godine, posle rata. I moji roditelji, moj otec imao veliku želju da tu crkvu napravi i dao mi je neku vrstu zapovesti ili amanet, kako mi to kažemo na turskom ovde kod nas, da tu crkvu napravim. I ja ću da je napravim, sigurno. Vi planirate da ostvarite tu očevu želju? Da, da, i bit će tako. Evo, hvala vam na ovom gostoprimstvu. Dobra voda, dobra hrana, dobra rakija, dobri ljudi i dobri domaćini. To je ime. Živeli. Živeli.